Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić kaže da se daleko odmaklo u dijalogu o izbornim uslovima koji predstavnici vlasti vode sa delom opozicije bez učešća stranaca, kao i da će u narednih nedelju dana biti pripremljen tekst oko čega su, kaže, svi saglasni. Oko čega su to saglasni oni koji pregovaraju sa predstavnicima vlasti bez posredovanja Evropske unije, oko čega oni koji pregovaraju uz posredstvo evroparlamentaraca. Hoće li dijalog dati neke rezultate i o čemu će biti reči na narednim sastancima? O tome, između ostalog, ovoga jutra razgovaram sa Đorđem Žujevićem iz Socijaldemokratske partije Srbije i Konstantinom Samofalovim iz Socijaldemokratske stranke. Dobar vam dan, gospodo. Hvala vam što ste tu. Pre svega, evo da vidimo postoji li saglasnost i to je da li se odmaklo, kako kaže facilitator, je li tako, domaćin ovih pregovora, predsednik Skupštine. Pa pre svega, dobro jutro, hvala na pozivu. Ja bih se vratio na početak uopšte međustranačkog dijaloga. Sada je otprilike tačno, ne otprilike, nego tačno dve godine od kada su predsednici i predstavnici opozicionih i stranaka vlasti krišom onako ulazili na Fakultet političkih nauka pod kišom i kamenovanjem određenih prozivki i pretnji zašto se uopšte razgovara. Tada je to bila tema koja je bila izuzetno visoko dignuta na lestvici interesovanja građana u Srbiji, bar onih koji prate politiku. Ja verujem da je većina ljudi u Srbiji takva i da malo koga politika ne interesuje. Međutim, dve godine posle toga vi, nažalost, imate situaciju da u međustranačkom dijalogu koji trenutno postoji, kako vole to kolokvijalno da kažu, na dva koloseka, ljudi su se totalno pogubili o čemu se tamo zapravo razgovara. Vi onda dođete posle svega toga u situaciju da određene političke partije, nebitno vlasti, nebitno opozicije, nešto žele, nešto traže i nešto pokušavaju da iznude u nadi da će to njima pomoći. Postavlja se osnovno pitanje da li to pomaže građanima. Jer da li će neka politička organizacija da skuplja potpise kod notara ili će to kao nekada da radi kod opštinskih i sudskih overitelja, ja ne znam kakve to veze ima sa ljudima. Tako da bi bilo dobro da se malo više priča o tome šta su stvarni uzroci problema apstinencije u Srbiji. Zašto stvarno ljudi ne izlaze? Neće mi niko... A šta je to po vašem mišljenju? Pa po meni je koren svega i dugo to zagovaram, to je izborni zakon. Vi ne možete sa ovakvim izbornim zakonom ići dalje. Izborni zakon u kojoj je predsednik partije, bilo koje, sve i svija u zemlji, u svojoj partiji, u gradu, bilo gde, koji određuje ko će biti kandidat, ko će biti poslanik, ko će biti odbornik. Kad imate situaciju da vi prosto ne znate ko su ljudi koji vas predstavljaju u lokalnim parlamentima, u republičkom, pokrajinskom, gradskom, nije važno. Vi morate krenuti od korena problema. Sve ovo što je posle toga došlo, da imate situacije da su se partije pretvorile u moderne sekte, onda dobijate ovu situaciju da neko pregovara, o nečemu pregovara, nešto će se desiti, to je sve neko, nešto, ništa. Dakle, moramo da se vratimo malo na početak cele ove situacije. Zašto ljudi u iskonskom, onom pravom smislu beže iz politike? Mislite, zato što ne znaju za koga tačno glasaju, odnosno ne biraju ljude? Pa između ostalog, jedan od najvećih problema je što ljudi stvarno ne znaju ko su njihovi predstavnici, onda upale drugi kanal RTS-a kada je skupština, kažu čekaj bre, ko je ovaj? Znači, ajmo malo da pričamo o nekim realnim, normalnim stvarima, da dajemo predloge. Malo je predloga stiglo. Nažalost, sa bilo koje strane. Znači, da li je to, opet ponavljam, ovaj dijalog koji se vodi pod posredovanjem Ivice Dačića, medijator ili šta god je on u tim razgovorima, ili ovaj razgovor sa europoslanicima. I stranke, ako podnesu određene platforme, određene rešenja, slabo o njima pričaju, slabo predstavljaju ta rešenja. Znači, voleo bi da se vratimo na taj, opet kažem, početak. Pre dve godine, kada smo debatovali na Fakultetu političkih nauka, tada pod pokroviteljstvom Fonda za otvoreno društvo i još nekih organizacija, to je stvarno bio jedan kvalitetan dijalog. Evo, mislim, tada je bilo ono kao, nećemo da pričamo, postoje neka, ne znam, ono, Chatham House, nemam pojma kako dobro, se zovu pravila, ali evo, dve godine posle toga može da se priča o tome. Stvarno, kada se kamere ugasi, kada neka atmosfera onako bude malo normalnija nego kada je ona gde moraš da se dokazuješ svojim simpatizerima, članovima, građanima, ne znam kome više se ko tu od njih dokazuje, dobijete jedan prirodan razgovor gde su ljudi stvarno došli pripremljeni sa određenim predlozima, gde uz neku debatu koja ponekad prelazi neke granice, ali ne mnogo nepristojno, dovoljno malo,
nije se iz toga ništa, nažalost, izrodilo. Gomila predloga nevladinih organizacija i CRTE i CESID-a i Transparentnosti Srbije i Birodije i ne znam više koga. Znači, o tome se ove dve godine... Znači, da smo imali predloge sa kojima ništa nije urađeno. Da li onda možemo da govorimo o tome da se odmaklo uopšte u ovom dijalogu? Pa možda je znak da se malo odmaklo u ovom dijalogu, što evo prvi put na N1 imam priliku da sučeljam stavove s jednim predstavnikom jedne režimske stranke gospodina Rasima Ljajića. Možda je to jedan novi trend i evo to i pozdravljam. Pa znate kako? Mislim da je ovde previše relativizovanja problema sa kojima se mi danas suočavamo. Ako govorimo o tome da građani ne znaju za koga glasaju zbog izbornog zakona, zbog izbornog sistema, pa evo, upravo Ljajićeva stranka to rešava tako što se kandiduje na Vučićevoj listi. Razumete me? Znači, oni dobiju poslanike tako što se kandiduju pod imenom Aleksandra Vučića i to im apsolutno nije nikakav problem. I svi na to pristaju. Znači, tu kao kritikuješ izborni sistem, a pristaješ na taj izborni sistem. Ovde je problem u vlasti koja... Pa zato nije onda promjena iznutra, kako bih rekao? Pa to bi, prvo bi moralo da bude promjena iznutra, je li tako? Znači, da se boriš dosledno za ono u šta veruješ čitav svoj politički život, a ne da menjaš stavove od danas do sutra. E sad, šta je problem u Srbiji za svakog građanina? Pa ova vlast, ovo što se dešava u Vinči, ono što se dešava na izborima svaki put, džipovi sa zatanjenim staklima, batinaši, ucene, pretnje, zastrašivanja, činjenica da SNS ima 700.000 članova. To je problem. E sada mi u dijalogu, prvo zašto učestvujemo u dijalogu isključivo s pokroviteljstva Europske unije, a ne u ovom kvazi dijalogu gde sede sa Vučićem i piju vino, Boško Obradović i društvo, i glume nekakve razgovore. Zato što se ovoj vlasti ne može verovati. Jer i pred poslednje parlamentarne izbore u malo pre pomenutom dijalogu na FPN-u, vi ste imali jedan igrokaz, bez ikakve želje da se bilo šta promene. Dakle, vlast je koristila taj dijalog isključivo da se predstavi pred međunarodnom javnošću kao demokratska. A uloga međunarodne javnosti, uloga evroparlamentaraca? Pa ja mislim da Evropska unija unosi, ako ništa drugo, minimum normalnosti u ove razgovore, minimum normalnosti. Bio sam na tim razgovorima u julu mesecu u Sivu. Video sam ponašanje predstavnika Srpske napredne stranke, poslanika koje oni svaki dan prikazuju u Narodnoj skupštini. Video sam ga na licu mesta, to je jedan nipodaštavajući odnos prema sagovorniku, pre svega prema predstavnicima opozicije. Evropski poslanici su uneli, ako ništa drugo, eto, minimum kulture u taj dijalog. Mi ne živimo u iluziji da može da dođe do značajnih promjena. Nema ni previše vremena da se bilo šta značajno promeni. Šta je onda poenta razgovora? Pa vi morate da se borite. Dakle, kada smo donosili prošle godine odluku da izađemo kao socijaldemokratska stranka, na primjer, na izbore lokalne, bojkotovali smo parlamentarne, ali na lokalne izbore, na Vračaru, na Starom gradu, u Vrbasu, Nišu, poslušali smo glas građana koji su tražili od nas da se borimo protiv lokalnih šerifa, na Vračaru protiv Vesića, konkretno i Srpske napredne stranke. Tako imamo pred sobom i beogradske izbore sledeće godine. Ako mislimo da se borimo, onda moramo da pronađemo način da izađemo na te izbore, naravno pod uslovom da bude dogovoren neki minimum. Sad kad kažete pod uslovom, je li to znači da je nekakav bojkot i dalje opcija? Pa gledajte, to je uvek opcija ukoliko se pokaže da Srpska napredna stranka nije spremna apsolutno ni na kakve pomake u ovim razgovorima. Ali ukoliko budemo imali priliku da dođemo do nekakvog dogovora, bez iluzija da ćemo imati slobodne i fair izbore u celosti, mi na te beogradske izbore zaista kao opozicija moramo da izađemo i da probamo da pobedimo, jer tu verovatno imamo i najveću šansu za pobedu. Gospodin Žujeviću, vaša stranka učestvuje i na jednom i na drugom koloseku, kako ste to i sami rekli. Da li tu postoji saglasnost o kojoj se govori? Dakle, u narednih nedelju dana, ako dobro shvatam, treba da stigne nekakav papir, dakle, oko čega je saglasnost postignuta? Predsednik Skupštine, ja sam video... I u kojoj od ovih grupa dijaloga? Ja sam video, kao i vi, da je predsednik Skupštine juče ili prekjuče rekao da je to maltene gotova stvar. Mi stvarno nismo videli o čemu se tu radi i voleo bi da na kraju shvatimo šta je to sve oko čega možemo se dogovorimo, ali van
van toga o čemu govorimo, ta dva koloseka, razgovor i sve ostalo, pitanje je kako to izgleda u praksi. Znači, kako izgledaju ti izbori u praksi. Znači, postoji mnogo problema tokom izbora. Gospodin Samofalov je rekao neke od njih i sa mnogi mogu i da se složim. Nemam uopšte nameru sa njim da polemišem. Suviše cenim Borisa Tadića da bi na ovo odgovarao. Ali mi je važno da svi shvate u ovom političkom životu da mi nismo neprijatelji. Znači, nama veće neprijateljstvo nego što postoji u ovom društvu stvarno više ne treba. Mi se hvatamo za svaku stvar, svaku mogućnost i priliku da se sukobimo. Pogledajte šta se juče desilo u Nišu. Mi smo se već podelili. Ja mislim da to se desilo u 4 ujutru, 8 ujutru su ljudi ustali i oni su već zauzeli strane. To je ta atmosfera. To je nešto što je neizdrživo. Dobro, kolika je odgovornost za to i među političarima? Dakle, ogromna. Jedan i drugi ste ogromna. U različitim sektorima, odnosno na vlasti i opoziciji. Ja prvo nisam ovde činilac vlasti, nemam nikakvu izvršnu funkciju, tako da govorim u svoje ime svoje porodice i partije koju predstavljam. Tako da, velika je odgovornost političara. Naravno da je najveća odgovornost onih koji imaju najveći uticaj i najveću moć u zemlji. Nije to ništa ni epohalno, ni posebno hrabro reći. Ali šta su svi ostali uradili da se unese deo i zrno normalnosti? Ja se trudim na svakom mogućem mestu. Koliko god dobijem skromnu mogućnost da govorim i vreme i kako god to da se nazove, da uspostavim jedan normalan način komunikacije i normalan razgovor da postoji među nama. To je i naša težnja. Pa ne, mislim, težnja je svih, ali pogledajte u praksi kako se sve to na neki način posle izvitoperi. Zato je i važno ovo što ste rekli. Postoje papiri i na papiru vi možete svašta da napišete. I to nije problem. Iza tog papira mogu svi da stanu. I onda ide primjena. Sad ćemo doći do primjena. To je veoma važno. Kako vi da neku osobu naterate, koja je, kao što kaže gospodin Samofalov, šerif ili kako god, da nešto poštuje? Koji papir bilo koga u Srbiji obavezuje? Dobro, ali primjena, dakle, pre svega postojećeg, ono što su i zakoni i tako dalje. Postoji papir kada govorimo o pregovorima uz posredovanje evroparlamentaraca. 1. septembra se očekuje da oni dostave neki tekst. Da li se o nekoj verziji tog teksta već govorilo? Pa mi smo imali rok do 1. avgusta da pošaljemo neke naše dodatne predloge. Mi smo to uradili kao grupa stranaka. Mi predstavljamo grupu od 10 opozicijnih stranaka, organizacija. Kao takvi smo i nastupili. Načelno smo, recimo, prihvatili ideju ove grupe organizacija okupljene oko Dragana Đilasa da to nadzorno telo za kontrolu izbornog procesa i medijsko praćenje izbora sadrži predstavnike opozicije. Pošto je u našem predlogu navedeno da predlažemo dva koordinaciona tela za praćenje izbora i medijsko praćenje, za kontrolu izbora i medijsko praćenje izbora, u kojima bi bili predstavnici organizacija civilnog društva, fakulteta i tako dalje. U redu, mogu da budu i predstavnici opozicijnih stranaka pod uslovom da su to, naravno, stručnjaci za pomenute oblasti. I sada čekamo od predstavnika Evropskog parlamenta da se konačno zakaže ta finalna runda za polovinu septembra. 17. i 18. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Opet kažem, apsolutno ne živimo u iluziji da je vlast spremna na bilo kakve velike ustupke, ali sa druge strane mi moramo da pronađemo način kao opozicija da se izborimo sa ovom hobotnicom na vlasti. Onda 17. 18. je ta finalna... Znate šta je bilo jako interesantno? I zato apelujemo na Evropski parlament da ne propusti ovu veliku priliku koju ima da unese taj minimum normalnosti u dijalog. Jer samo nekoliko dana nakon što smo održali tu prethodnu rundu u julu, imali ste momentalno brutalne zloupotrebe medija sa nacionalnim pokrivanjem. Imali ste one igrokaze sa klanom Belivuka, nenormalne scene koju su deca gledala u vreme kad nisu na spavanju sa odsečenim glavama i tako dalje. To je brutalna zloupotreba gde onda Olivera Zekić iz Rema, mrtva hladna,
kaže da je takav program edukativnog karaktera. I šta, zbog toga šta, šta se mi obraćamo sa primjerom, da ne trošimo vreme na preširoko izlaganje. Dakle, 17. i 18. je taj sastanak, u nekom trenutku iza toga se izlazi sa određenim zaključkom pod uslovom da se postigne konsenzus o određenim pitanjima, koje vreme onda ostaje za primjenu, koji su mehanizmi za primjenu toga što se dogovori i imali uopšte dovoljno vremena da to zaživi, da to prepoznaju birači. Dakle, ponekad, čini mi se, u celoj priči su birači zaboravljeni. Pa nema dovoljno vremena, ali mi moramo da koristimo taj minimalni prostor koji imamo i to je taj prostor za borbu. Pa i gospodin Žujović je prošle godine, kada je bio u opoziciji, na vašoj televiziji govorio pred parlamentarne izbore da naravno da izbori ni 2022. godine neće da budu slobodni, verovatno će da budu još manje slobodni. Ja nisam učestvovao, gospodine, samo falno, na prošlim izborima vi jeste. Samo citiram vašu izjavu sa ove televizije. Zato nisam ni učestvovao na izborima. I šta je problem ovde? Ja mislim, ovde nema ništa lično, ali mislim da je važno da građani prosto znaju neke stvari, da bi mogli da donesu najbolju moguću odluku u sobstvenom interesu. Dakle, vi imate, recimo, gospodina Žujovića koji kaže ja nisam predstavnik vlasti. On je visoki funkcioner, potpredsednik izvršnog odbora stranke Rasima Ljajića, koja je koalicioni partner u vladi Aleksandra Vučića, koji ima ministra u vladi, koji ima poslanike izabrane na Vučićevoj listi. Razumete me? Znači, to vam je tipičan primer kako se stvari ovde relativizuju. Da čujemo, kada govorite o potrebi da se unese, pa imali ste duži monolog, pa samo koristim sada svoje vreme. Ne mogu kao da pričam. Imali ste sada jednu lepu predstavu gde se poziva na mirnije tonove, da treba da budemo kulturni itd. Pa gospodin Žujević je kidisao na neke članove opozicionih stranaka prošle godine zbog toga što su izašli na parlamentarne izbore, tako, na PSG, na Novu, možda je mislio na Gordanu Čomić, koja je partner vladi. Sad ćemo čuti gospodina Žujevića. Nisam hteo da vam odgovaram, hteo sam da budem parlamentaran onako kakav treba da bude. Prvo, nikada u životu nisam napadao PSG Novu zbog toga što su izašli na izbori. To je prva stvar. Ako želite i možete, nađite tu izjavu. Nastavlja se život i posle ove emisije, pa ću je rado potvrditi. Ako imate bilo koju izjavu da sam ikada napao nekog iz Pokreta slobodnog građana, Nove stranke, bilo koji je izašao. Čak ni vas koji ste izašli posle vremena premišljanja na vračarske izbore, ja sam pre te izbore rekao da ne želim da budem ni na jednoj listi na tim izborima i svoje obećanje sam održao, na izborima učestvovao nisam, na listi bio nisam, a da li ću biti na nekoj narednoj, to je moja odluka. Bitno je da sam ja održao rek, što je prva stvar. Druga stvar, kada ste toliko gadljivi na vlast Srpske napredne stranke, zašto niste vi izašli iz Socijaldemokratske stranke kada ste u određenim lokalnim samoupravama bili do izbora 2020. u vlasti sa njima? Zašto niste izašli? U kojim lokalnim samoupravama? Evo, recimo, u Piratu. Evo, do 2020. Da, do 2020. Evo ovako, gospodine, to je neistina. To je neistina, dobro. Samo trenutak, izvini, mogu samo ja da nastavim. Znate šta je istina? Ne, mogu ja, izvini, što me prekidaš? Izvini, gospodine, samo falo. Na svom Facebook nalogu, koji ste odmah posle toga obrisali. Koji ste obrisali od sramote pred građanima Srbije. Samo ćemo ovako, gospodine, samo falo. Etiketirali ljude iz opozicije na Vračaru, govorili da su lopovi, da su korumpirani. Dobro, što ste sad nervozni? Crtali mete na leđima. Što ste nervozni, gospodine Samofalo? Samo da vas obavestim. Moramo bojicu da vas pitam. Čekajte, samo da završim. Ne, mogu ja da kažem. Ja sam pogledao, a jaske stvari moraju da se razveju. Ovo sada malo pre ste rekli, hoćemo parlament razveju. Govorimo sva trojica u glas. Ne znam da ste primetili. Ovo je predstavnik stranke režima. Morate obojica sa vas. Kaže, ja nisam u stranci. Sad obojica morate da stanete ili ja moram da prekinem razgovor. Zašto su sada nervozni kada ću reći ono? Pauzu od minut, pa ćemo onda nastaviti razgovor. Zašto ne mogu da nastavim? Ne, možete apsolutno, ali moramo da govorimo jedan po jedan. Pošto mi upao reč kada je teo da čuje istinu. Moramo da govorimo jedan po jedan. Istina je da ste vi čovek režima. To je istina. Sad ćemo da vidimo ko je. Dobro. Jel možemo da nastavimo jedan po jedan? Naravno. Argumentovano. Naravno. Pošto gospodin Samofalov ovde u emisiji, ja stvarno nisam teo da mu odgovaram iz poštovanja beskrajnog. Ali ste spremni. Naravno da sam spreman, zato što sam očekivao ovakav napad, jer mi je jasno sa kolikom količinom agresije učestvuje u svakom dijalogu.
3.7.2017. godine. Ja to moram da pogledam. Ok, podaću vam čim ja pročitam. 3.7.2017. godine SNS ušao u vlast u Pirotu i dobio dva većnika i zamenika gradonačelnika, pa kaže vladajuća koalicija je ovim proširena i sada će činiti koalicija za Pirot Vladana Vasića, SNS, SPS i lista SDS-LDP. U tom trenutku gospodin Vladica Tošić, predsednik odbora socijaldemokratske stranke u Pirotu, je zamenik predsednika Skupštine i čovek koji je na vlasti sa Srpskom naprednom strankom. To je jedna stvar. Ako gospodin Samofalov kaže da u tom trenutku on nije član SDS-a, i to je jedna velika laž, pošto 21.5.2019. godine on i dalje daje izjavu kao predsednik socijaldemokratske stranke, što se vidi iz ovog priloga Južnih vesti, i kaže da oni još nisu obavešteni u Pirotu da li će se stvoriti jedna velika nova demokratska stranka. To je 2019. godine, kada su i dalje u vlasti, kada su vlasti i dalje sa Srpskom naprednom strankom. I tek 17.12.2019. godine ta osoba koja je vodila odbor socijaldemokratske stranke izlazi iz te stranke kada se SDS rascepio na krilo gospodina Samofalova i na krilo gospodina Konstantinovića i Đurišića i pravi pokret rođeni za Pirot. Dobro. Šta je ova činjenica? Izvinite, samo da završim. Možete, narod, govorite samo onog trenutka kada ja završim. Ovo je činjenica da je na sceni jedno totalno licemerje, gde ste spremni ovde, na N1, gde će gledati Vračar, Zvezdara, Stari grad, Novi Beograd, da držite toliko velike i važne principe, nadam se ćete se gledati u celoj Srbiji, ja navijam za to, dok ispod žita sedite u vlasti sa Srpskom naprednom strankom, nijednog trenutka ne izbacujete tu osobu iz SDS-a, odnosno iz svoje stranke, a od 2015. je ta stranka prvo na vlasti sa SPS-om u Pirotu, a dok, posle toga dok, i sa Srpskom naprednom strankom. Sada čujemo i odgovor. Ako je ovo nešto od ovoga laž, ja ću se izviniti prvo gospodinu Samofalovu. Pošto je prvo rekao 2020. Do 2020. Ja sam bio. To nije istina. Svi ljudi koji su bili u socijaldemokratskoj stranci i na bilo koji način su kao pojedinci doneli odluke da uđu u nekakve lokalne vlasti, su izbačeni socijaldemokratske stranke. Pa kako je on 2019. godine izbačeni iz SDS-a? Pa verovatno isto kao što ti kažeš da nisi član vlasti, jel tako? A član si režimske stranke. Dakle, ovo vam je primer, tipičan primer političkog konvertita i preletača. Dakle, nekoga koji je juče bio terenac Čedomira Jovanovića, opozicionar sa šipke, koji je drugim opozicionarima držao lekcije o tome kako se boriti protiv vlasti, a onda je, nakon parlamentarnih izbora prošle godine, preleteo u režimsku stranku i koalicijnog partnera Aleksandra Vučića, zato što mu je tamo udobnije. Dobro, hoćete da kažete da su ljudi, koji su ulazili u lokalnim samoupravama u vlast. Svi su izbačeni još od 2012. kogod je ulazio u te koalicije izbačeni. Dobro, ali samo Žujević, ja bih pitao, mislim da ovo uopšte nije konstruktivno što sad radimo. Ovo uopšte nije konstruktivno, a biračima ponajmanje jasno ili korisno. Hoću da vas pitam, birači treba da znaju da pitamo bojicu, ali jednog po jednog. Da li mislite da ovime doprinosite? Je li ovo dijalog? Ja iskreno, videli ste na koji način sa pokušao razgovaram i uvek ću, opet kažem, gajiti poštovanje. Glasao sam za osobu koja je predsednik organizacije. Žao mi je što je gospodin Tadić došao na ovaj politički nivo da mora da pored sebe ima kadrove nekada iz ubeđenja. Ovo sada ide na lični nivo. Nego vas pitam, da li mislite da je ovo način. Kada se čovek oseti ugroženo, on postaje ličan. To je problem. Delujete mi obojica tako, zato vas pitam. Nema ništa lično. Ja mislim da je za građane jako važno, pošto ste pitali šta je doprinos dijalogu. Jako je važno da prepoznaju preletače. To smo čuli. Jer kada prepoznaju preletače, danas u ovoj emisiji... Tako treba. Ja sam otišao u opozicionu stranku, vi ste postali član režimske stranke Aleksandra Vučića. Tako što ste 20 godina... Vi ste Vučićev čovek. Dobro, dobro, opet. Vučićev funkcioner. Tako ste bili opozicija. Kako smo rekli, na fakultetu političkih nauka su postali određeni uslovi. To je određeni uslovi. To ste vi. 20 godina ste bili vlast na Vračaru. Vi ste zapravo isti kao Gordana Čomić koju ste napadali prošle godine. Ona sedi sa vašom matičkom vladi. To je njena koleginica iz vlade Srbije. Ni jedan ni drugi ne pomažete biračima. Slažem se, ali gospodin Samofalov je pomažen biračima da sutra mogu da prepoznaju iste ovakve konvertite kada ponovo pokušaju... To smo čuli, gospodine Samofalov. To smo čuli da je to vaš stav i opet kažem, podseća i na spuštanje cele priče na lični nivo, a govorimo kako je problem političkog života u Srbiji stavljanje ličnih
ili stranačkih interesa iznad interesa građana. Kako dokazujete jedan i drugi da imate interes građana na prvom mestu ukoliko vam je važno da ovaj nesporazum sada na ovaj način rešava. Imamo ograničeno vreme, dakle vreme u kome možete da iznesete svoje stavove, da obavestite građane o tome šta se dešava na dijalogu političkog delovanja, da ostane dosledan svojim idejama i vrednostima. Ja lično sam ostao dosledan svim svojim vrednostima i ostao sam opozicija ovoj vlasti. Za razliku gospodina Žujovića. Dobro, ajde, svako o sebi da govori. Sad svako o sebi govori. Ukoliko govorimo o predstojećem dijalogu, jasno je da sa takvim režimom ne može normalno da se razgovara. Jasno je da kod njih ne postoji volja da dođemo do dogovora. Jasno je da je neophodno bilo da se uključi Evropski parlament. Iako je, opet gospodin Žujović, i tu nema ništa lično, ja samo citiram, govorio prošle godine da je uloga Tanje Fajon, Vladimira Bilčika, mizerna, da oni ništa neće da promene, da će izborni uslovi verovatno biti još gori. Pa mi mislimo da je važno što Evropski parlament učestvuje u ovim razgovorima. Mi ne želimo da omalovažavamo njihovu ulogu. To je minimum normalnosti koji može da se unese u ove razgovore. I ukoliko dođemo do minimuma fair izbornih uslova, ja verujem da na tim beogradskim izborima možemo da pobedimo, ali to, pošto se previše priča o beogradskim izborima, i ja sam njima govorio nekoliko puta, to ne znači da su predsjednički izbori manje važni, ne znači da na predsjedničkim izborima nemamo šansu za pobedu i nemamo pravo da zarad šanse za pobedom na beogradskim izborima ostavljamo na cedilu naše birače širom Srbije, jer je li tamo nemamo šansu za borbu. Imamo šansu za borbu i na tim predsjedničkim. Dobro. Pomenuli ste dakle da je važno da građani znaju za koga su glasali imenom i prezimenom i šta su preporuke upravo vaše stranke u tom smislu i koliko mislite da su uopšte, da se za njih čulo, da su uvažene, da su uvršćene u nekakav tekst? Mi smo već podnali predlog novog izbornog zakona. U njemu se jasno stavljaju, odnosno taksativno, koje stvari su potrebne da se promene. Pre svega, ovo što sam vam malo pre rekao na početku razgovora pre ovog vulkana, to je da ljudi znaju imenom i prezimenom koji su to ljudi za koje oni glasaju. Kako je to moguće? Tako što ćete na drugačiji način urediti mogućnost da se za nekoga glasa, tako što će stranka i predsednici stranaka izgubiti ekskluzivno pravo da određuju i ređaju mesta na listi, tako što ćete vi znati kada zaokružujete određenu političku partiju, da zaokružujete i određenog pojedinca koga ćete paralelno sa njom zaokruživati, pa će onda ljudi na osnovu najboljih rezultata postajati predstavnici svoje sredine, da li u lokalnim parlamentima, da li u republičkom parlamentu. I ako to bude uvaženo, imali vremena da... Vidite, nemam nikakvu iluziju da će to biti uvaženo u ovom ciklusu razgovora, pregovora, kako god to da nazovemo, ali mislim da je to nešto veoma važno što će doći u budućnosti, jer to nas nesumnjivo čeka. Nemoguće je da na ovaj način politički sistem nastavi da diše u Srbiji. Nemoguće je da ovde ne dođe do jedne političke eksplozije. Tu uopšte nema više veze sa time ko je gde, ko šta priča. Ovo društvo jeste pred jednom vrstom političke eksplozije zato što su to političke zakonitosti koje moraju da dođu posle tri decenije ovakvog višestranačja. Dobro, ali reći ću, to je i vaša odgovornost, evo obojica ste se sa time složili. Znate šta, da nije odgovornost, da nije odgovornost, ja ne bi ni pričao o tome. Jasno. Nema potrebe, prekidajte, gospodine, nemojte, molim vas, evo... Veoma sam kulturan i volim da pričam o sebi, volao bi vi da pričate o sebi ako imate o čemu. U Srbiji je zaposlenost veliki problem. Ali tako da nećemo jedni drugima uzimati posao. Evo, odgovorite meni na pitanje, molim vas. Izmenit ćemo nešto što sada ne može da se primeni, pa će još malo da se pljačka, pa će još malo Belivuk i društvo da seku glave, da melju. Ajde da budemo fokusirani što je naše moguće. Za 10 godina politika pita. Politika pita. Evo, evo, evo pitanje ove vlasti. Nemoj meni da pričaš o krimi. Ok, izvini. Ti si član režimske stranke. Izvini, mogu da kažem nešto. Ajmo na vi. Ajmo na vi. Nećemo ovo, prekidamo razgovor odmah, prekidamo razgovor. Nemoj meni da spominješ kriminalne klanove. Znači,